Saslušanje dvojice osumnjičenih za ubistvo dvogodišnje Danke Ilić u Banskom Polju počelo je, kao što ste čuli, u Višem javnom tužilaštvu u Zaječaru. Dvojica 50-godišnjaka iz sela Luka i Zlot dovedeni su u to tužilaštvo sa lisicama na leđima. Reporteri Tanjuga, naravno, i ovog jutra su na terenu. U Boru je Darko Jeftić. Darko, dobro jutro. I prvo pitanje, da li je saslušanje osumnjičenih započelo? Završeno. Odnosno završeno. Pa nema još uvijek takve informacije da li je završeno. Njihovo saslušanje vrlo je moguće da je trajalo tokom cele noći, s obzirom da je obiman slučaj, da još nema svih detalja, dakle onoga u ovom trenutku što je najbitnije, dakle da se pronađe telo male Danke, te informacije i dalje nema. Dakle, imamo sve ovo što je, pa najviše načelnik uprave kriminalističke policije iznosio, dakle, šta su oni govorili i na koji način uopšte se vrši komunikacija sa njima, da to nije pouzdano, jednostavno da menjaju priču iz časa u čas. Tako da očekujem da će se tužilaštvo oglasiti u nekom trenutku šta je konačno, dakle, posle tog saslušanja, ali ona pretpostavka koju svi ovde imamo je da će njima biti određen pritvor do 30 dana, dakle, dok se istraga bude i nastavila i nastavio rad, dakle, na pronalasku male Danke Ilić. I dalje traži na više mesta telo u ovom trenutku, jutros, kad je svanulo. Jeste, i dalje se traži. Dakle, to sad nije toliko vidljivo kao prethodnih dana. To su sada manje grupe ljudi koji idu ciljano, dakle, prema nekoj informaciji pretpostavljan koja se dobije iz istrage i, dakle, ide se ciljano na određeno mesto. Tako smo juče imali te džakove koje su pretraživali i forenzičari na putu ovde između Zlota i Brestovca. Problem je što njih dvojica žive u dva sela koje su na različitim stranama odavde. Jedno je udaljeno nekih 20 km od mesta zločina, a drugo je udaljeno nekih 30 km. I pretpostavka je da su oni na tom putu mogli bilo gde da odbace telo. Mnogo je takvih mesta koje su iskrivena, ima tu i deponija raznih, ima raznih rupa, ima usamljenih kuća. Dakle, to je onako raštrkan deo sa kućama, između sela ima mnogo šume i brda, sve to teško kompletno pregledati, a vidimo da će se na kraju najverovatnije raditi o tome da neko od njih dvojice kaže tačno gde je telo bačeno. Čini mi se da će to biti i jedini način da se telo Danke Ilić pronađe. Sad ću ti postaviti jedno neprijatno pitanje. A da li je moguće da se telo male Danke nalazi na više mesta? Sve je moguće. S obzirom da juče smo razgovarali sa ljudima tamo kod one deponije koja se prva pretraživala, dakle, na Banjskom putu, koji nam kažu da tu kamioni gradske čistoće dolaze redovno i odnose i donose đubre, tako da je moguće čak i ti kamioni da su odneli telo. Ovde ima mnogo šume, mnogo divljih životinja. Pitanje je i da li su možda i one negde naišle na telo. Dakle, mnogo je tu nedoumica i mnogo mogućnosti šta je sve moglo da se dogodi. S obzirom da vidimo da se radi o ljudima, o monstrumima, šta drugo možemo da kažemo, o njima pitanje i zbog čega ne žele da otkriju gde je telo, i tu postoje, dakle, određene sumnje šta su radili posle svega toga, tako da je tvoje pitanje potpuno na mestu, ali jednostavno svi se nadamo da će sad i ovo što sledi biti što bezbolnije, pre svega za porodicu male Danke, a onda i za sve ostale u celoj zemlji koji su stvarno svi zabrinuti za njenu sudbinu. Hvala ti na ovom javljanju, Darko. E sad, dodajemo da je zbog onoga što se dogodilo dvogodišnjoj Danki Ilić, čitava Srbija u šoku. Njeno telo još uvek nije pronađeno, a sve nas muči danima isto pitanje. Kakav čovek može da bude da uradi nešto tako strašno? Danijela, kakvo mišljenje imaju stručnici o ovom slučaju? I kako je moguće da se ovako nešto dogodi?
Kolege, pozdravljam vas i sve gledalci jutarnjeg programa Tanjug televizije. Ono u čemu su svakako stručnjaci jedinstveni, to je stav da će u narednom periodu biti obavljeno i psihijatrijsko veštačenje koje bi trebalo da da odgovore na neka od pitanja. Sasvim je sigurno, a sa time se slaže i moja sagovornica ovoga jutra, a to je Snežana Repac, da se ubicom ne postaje preko noći. Međutim, to pitanje nekako čini se i budimo se sa tim pitanjima i ležemo sa tim pitanjem kako je moguće da neko ovo zaista uradi. Darko je pomenuo reč monstrum i nije prvi, a sasvim sigurno nije ni poslednji koji će tako nazvati ljude koji su ono uradili dvogodišnjoj Danki. Snežana, dobro jutro, hvala vam što govorite za jutarnji program Tanjug televizije. Može li se uopšte govoriti sada o kakvom profilu ličnosti je reč i u odnosu na informacije koje vi imate, šta vi možete sa sigurnošću da tvrdite, a šta je sve i da li je veći deo u domenu pretpostavki? Dobro jutro, još jednom, znate kako, informacije ja imam onoliko koliko imamo svi mi i onoliko koliko sam ja uspela da pokupim što se tiče gostovanja ovih dana. Svakako policija je ta koja ima sve informacije, mi imamo selektivan jedan priliv informacija na osnovu kojih smo u potrebi lično je da konstruišemo sliku ovog događaja, što je potpuno razumljivo i očekivano, na to se računa. Međutim, izgleda da smo svi ujedinjeni u utisku da imamo sumnju u to da je tako nešto u ljudskom rodu uopšte moguće. I imamo zadatak da istražimo koliko je potrebno čoveku da postane ubica iz jedne, što se kaže, Dr. Jekyll i Mr. Hyde, ajde, to je možda nešto što je poznato. Kako neko može da u jednom trenutku, bez ikakvog povoda, bez ikakvog nekog važnog svog ličnog ugrožavanja, ukoliko nema ugrožavanja, kako neko, ukoliko nije ugrožen, ubija. Ubija se na ratištu, ubija se u afektu zbog nekog jakog razloga. Ubija se kada čovek hoće da izvrši neku osvetu. Znači, postoje jako važni, determinisani, u stvari, afektivni momenti koji čoveka navedu. Ali ovde nam je najapsurdnije i najbizarnije što apsolutno najnedužnije biće na svetu strada. Znači, to je zaista vrhunac monstruoznosti koji može da se zamisli. A nije moglo ni da se zamisli. Tako da se suočavamo sa tom tamnom stranom ljudske prirode, sa tanatosom koji izgleda razmahuje se, ali ništa gore nego kada se to ustremi na decu. Mi se nismo još oporavili od prošlogodišnjih šokova, još uvek smo u žalosti, sada imamo novu žalost, imamo potrebu da osmislimo možda i nešto više, možda, kako kažu, Dankin zakon ili neke momente koji su u ovom trenutku potrebni da se prepoznaju koji su bili u nama prilikom našeg zaključivanja. Znači i mi kao ljudi, kao građani, kao mediji, kao ceo svet koji ovo verovatno prati, koje su naše potrebe, šta smo mi u tom trenutku osvestili, čemu smo skloni. Mi smo sebe u ovom trenutku malo i procenili i upoznali, dok smo konstruisali, naravno imamo dosta poklapanja. Ali moramo da shvatimo da je ovo slučaj koji je ekstreman i samo da se ne ponovi više nikada. Sad, šta mi treba da uradimo, to je zadatak koji treba da se istraži. Da li postoji nešto novo o čemu mi ne znamo, što može da čoveka preokrene u monstruma, da su to neki sada novi dodaci, narkotici, ne znam ni ja više šta, alkohol. Znači, da li su, zaista ne bi sada mogla time da se bavim, ali psihološki ne mogu da to razumem, da neko bez ikakvog povoda, bez ikakve namere, samo zato što se boji kazne, da srlja u još veću kaznu, znači, apsolutno isključeno razmišljanje, znači, da neko bude toliko neosvešćen, kako god da je pod uticajem alkohola. Nemoguće da neko vozi automobil, a da je baš pod tolikim uticajem alkohola, da mu se toliko iskrivi svest. Znači, nemoguće je da neko u jednom trenutku zajedno sa drugim licem odluči da krene u niz zločina, a da pritom ne postoji apsolutno nikakva namera. Znači, to mi je najčudnije, da neko u sekundi, samo zbog toga što se plaši za jednu kaznu, da obije, plašeći se, napravi strategiju koja će ga dovesti u još veću kaznu. Znači, to govori i o jako niskom intelektu, i o panici, i o afektu, ukoliko je to sve tako. Ali, naravno, vidjet ćemo šta i kako će biti dok se sve ne završi.
U svakom slučaju, na nama je da shvatimo koje su bile naše greške, da shvatimo koliko je ta empatija među ljudima je nešto najbitnije, da shvatimo da li smo mi lično grešili u zaključivanju sebe, da procenjujemo, naravno da je potrebno sve ovo, i da shvatimo da nemamo dovoljno informacija i da ne treba da ih imamo toliko da bismo svi sada znali sve dok policija radi svoj posao. Apsolutno je važno zadržati poverenje u naš sistem. I htjela bih samo da vas pitam još nešto, zamolit ću vas da kratko to prokomentarišete. Ako se setimo i Ribnikara, dva dana kasnije i Dubona bila, svi smo postavljali pitanja da li je mogao neki poremećaj da se vidi ranije, da se prepozna ranije. Je li moguće da čovek od 50 godina nikada nikakav problem ili prestup, bar ono što mi znamo, nije napravio, i da se onda dogodi ovo što se dogodilo sa Dankom, da ona bude živa kada je stave u automobil, da se ona u jednom trenutku, to su nezvanične informacije, probudi i zaplače, i da je jedan od njih zadavi. Meni je strašno i da izgovorim to. Da, to su sve čudni momenti, i naročito ponašanje svih ovih koje pominjete posle toga, da oni nemaju uopšte osjećaj krivice, i jedan i drugi. Znači, ovde u ovom slučaju ljudi su hladnokrvno došli do istrage, hladnokrvno su prilazili po njihovim navodima šta su radili, da su sve radili pribrano, i to je sve poprilično onako nekako mi deluje nelogično. Mnoge stvari tu se ne podudaraju sa nekom logikom, ali hajde da kažemo šta je to u njima. Ako vidite da je njihovo ponašanje posle toga bilo smireno, bez osjećaja griže savesti, bez kajanja, to isto ukazuje na to da su ti ljudi bili neprepoznati. Znači, jer nisu bili u situaciji da njih samo ta situacija može da pokrene iz čista mira, da urade tako nešto, a da to bude kao ocepljeni deo njihove ličnosti. Oni ne prepoznaju u stvari taj deo sebe, niti su mogli da ga prepoznaju, možda samo u toj nekoj situaciji koja se njima desila, a to je ono što mi treba da istražimo. Šta je to? Nešto je moralo na njih da utiče, definitivno. Neki treći faktor koji sad u ovom trenutku ne znamo, jer ovo se ne može pripisati ljudskoj prirodi, ovo nije ljudska psiha. Hvala vam. Hvala vam mnogo što ste govorili za jutarnji program Tanjug televizije. Mi ćemo naravno sve ovo ispratiti do kraja, pa koliko god da traje, a imat ćemo dovoljno vremena i u mesecima i u godinama koje su pred nama da se zapitamo šta smo uradili i šta smo mogli da uradimo da do ovoga ne dođe. Kolege? Danijela, hvala i tvom gostu i tebi. A o zločinu koji je potresao Srbiju i desetodnevnoj potrazi za malom Dankom, razgovaramo sa sudskim veštakom Ljubišom Božićem, koji je gost ovog jutra naša. Hvala. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Kada gledate sve ovo, znam da je teško špekulisati u nedostatku informacije, ali na osnovu onog što znamo, ima li nečeg čudnog u redosledu ili u nabrajanju ovih informacija koje imamo za sada? Pa, kao što je poznato, otprilike pre dva dana mi smo samo znali za nestanak male Danke i da je tu još nekako postojala neka nada da je ona možda i živa, i to je bila jedna otvorena situacija. Evo, prosto mene su iznenadile, da kažem, te izjave ispred policije koje su davane prekjuče, juče, o toku te istrage, jer do tog trenutka nismo znali zapravo kako je taj tok istrage išao, i eto ta informacija, razumete, kad su pokazali snimke iz Beča da je majka na prvu odmah rekla da je to njeno dete, probudila se nada, eto, u ovom trenutku sad to izgleda da je apsolutno bio samo trenutak male sreće u čitavom događaju, jer i njene želje da je njeno dete zaista živo, verovatno je zbog toga tako reagovalo. Ovo naknadno onog prvog dana se govorilo o kontaktu vozila i deteta, i da je posle toga došlo čak i do nastanka tragova na haubi i ne znam šta. I taj vid zadesa, saobraćajnog zadesa, može da se desi svakome. Šta se posle toga dešavalo, nismo znali. Da bismo juče čuli te nove detalje oko čitavog toka događaja, koji su zaista izvan svakog nivoa ljudskosti. Teško je prepoznati racionalnost, odnosno teško je prepoznati bilo šta ljudsko
tim događajem posle toga, da oni dete koje se nalazi, koje je nemoćno, koje je bilo bez svesti, koje se izgleda probudilo, ne bi ovo ispred policije davali takve izjave da to zaista nije tako. I onda na kraju, kad čovjek pomisli da je, eto, sve to tako kako se desilo, da je neko od njih dvojice njoj zatvorio i nosno usni otvor i stezao za vrat i sve to tako, onda stignu nekakve najave da se ni tu nije završilo. Da je znači to, taj zločin bio produžen nečim gnusnim. Ja samo mogu da pretpostavim, kao i svi mi, o čemu se radi, ali i suviše teško da to čovjek kaže, tačno da ja radim taj posao, ali verite mi, kad su deca u pitanju, sve mere, svi okviri padaju u vodu. Mislite, ako se ispostavi da su raskomadili telo? Na to mislite? Pa otprilike tako se, u tom smislu se nešto. Pa to sam teo da vas pitam, vi ste sudski veštak, koliko je sada praktično teško naći posmrtne ostatke i zašto ovo toliko dugo traje? Pa ako samo vidite koliko je tu mašina angažovana i kakve su to mašine, onda shvatite da se bukvalno pretražuje sve ono što bi potencijalno moglo da bude mesto gde se nešto od te devojčice nalazi. Znači, u ovakvoj pretrazi, ja verujem da ti kamioni ne idu tek tako negde, nego da se oni tek tamo negde pregledaju taj istovareni deo. A, da, da. A ne pregledaju se tu, nego negde... Da, da, ovde se vrši samo utovar, a onda se negde, verovatno, kroz... na neki način, ne znam koji, jer nije svrha samo da iskopavate zemlju i da je prenosite negde. Znači, ovo je potraga za telom devojčice. Na ovaj način, bez, a očigledno da oni ne žele da kažu lokaciju gde su to uradili, gde su odbacili telo, ovo vam je prilično jedna mračna situacija. Govorite o ubicama, ne o policiji. O ubicama, da. Osumničani, izvini. A znači, vrlo je teško, prosto jedan potpuni mrak, tunel vlada u ovom trenutku i ne vidi se svetlost kada bi to moglo da bude rešeno, jer u čitavoj toj priči ja ne sporim da oni mogu biti osuđeni i bez toga da se telo ne nađe. Znači, to u ovom trenutku prema svemu onome što do sada postoji, te njihove izjave, verovatno ćemo saznati šta su u tužilaštvu izjavili. Jer tek ovo u tužilaštvu njihove izjave dobijaju verodostojnost. To je sudski dokaz, ovo što pričaju u policiji, to nije sudski, to nije dokaz za sud. Odnosno, tužilaštvo će dobiti od policije, već je dobilo krivičnu prijavu protiv njih, u kojoj će biti pomenuti svi dokazi koje oni imaju. Pazite, u ovom trenutku su dokazi i telefoni. Kad, gde, kako, šta, odnosno njihova pozicija. Ona, tako je, naravno, mislim, njihova pozicija kroz GPS iz automobila, sve to... do jednog trenutka bila nevidljiva, a sad je već vidljiva verifikacija njihovog kretanja i zašto su oni tamo bili i gde su bili i kad su bili i njihov naknadni razgovor. Znači, sve to sad ima snagu dokaza, ali bi bilo mnogo, mnogo jednostavnije ako bi se pronašlo telo. Međutim, sad i kad je telo u pitanju, zbog protoka vremena, pitanje u kakvom je stanju to sada i da li je uopšte u ovom trenutku, ukoliko su još nešto radili posle tog dana, posle odbacivanja prvog na đubrište tela, šta će se tu naći? Jer tragovi koji bi ukazali i potvrdili ono što su oni rekli do sada, da su je u autu stezali za vrati, preda nosa i usta, pitanje je da li nešto od toga može da se materializuje? Ali koji je motiv, ako pođemo od toga da ono što je ministar Gašić rekao tačno, da su priznali da su udarili Danku kolima i pregazili ili udarili kako god, koji je motiv da kriju gde su bacili telo? Znate šta... Priznali ste da ste udarili devojčicu, a ne otkrivaju gde... A nećete, koji je motiv da bude krivično delo saobraćajna nesreća sa smrtnim ishodom? Ne, to je izgleda u ovom trenutku preskočena priča. Iskreno da budem, mislim, slušao sam onog dana saopštenje, pa i obraćanje predsjednika kad je došlo do informacije o čemu se radi. I u prvom trenutku je bilo rečeno da se radi o krivičnom delu teškog ubistva. Onda objašnjenje da se... Bi vam čudno. Da, bilo mi je čudno, jer znam da su ljudi pravnici, da za njih to nije apsolutno znaju šta je šta. Onda u izjavama je bilo
objašnjenja da se radilo o maltene saobraćajnoj nesreći, a to nije... Teško ubistvo. Da. I onda ono što je juče, što sam juče čuo na televiziji, mi je razjasnilo situaciju. Dakle, oni su očigledno imali sve te informacije, znali o čemu se radi i pravilno kvalifikovali delo i rekli su da će policija ove osumnjičine obtužiti za teško ubistvo. Na kraju krajeva se ispostavilo da je zaista tako. Ali, oni su ispričali taj deo događanja, ali ostaje ovaj deo za čemu. Gospodine Božiću, da li se može proglasiti za ubistvo ako se ne pronađe telo? Može. Može. Može, oni su priznali. Drugo, kažem, znači telefoni i svi drugi događaji materializuju to, taj njihov dan, odnosno kretanje njihovo i šta su gde uradili. A šta ako oni promene iskaz? Dođe do suđenja i oni kažu, ne, nismo udarali devojče. To je komplikacija, naravno. A tukli su nas, pa smo to priznali. To je komplikacija, pa jesu ih tukli, ali nigde ne vidimo povrede na njima. I to je tako. Ali važi se iskaz na sudu, je li tako? Od ovog trenutka, ono što su izjavili u tužilaštvu, pa nadalje, to ima snagu, nešto što će ih opterećivati ili braniti. Evo imamo upravo i najnoviju vest koju javljam iz režije, koja je stigla osumnjičenima za ubistvo dvogodišnje Danke Ilić iz Bora. Rano jutros određen je pritvor. Kako se saznaje, nastavlja se potraga za telom devojčice, a u toku dana ići će se na još nekoliko lokacija. Kako prenose beogradski mediji, bit će saslušana i rodbina dvojice osumnjičenih, jer se sumnja da je umešan još neko, otkriva izvor. Beogradski mediji prenose, znači ne samo njih dvojice, nego da su imali nekog pomagača. Pa, moguće da im je neko pomagao svemu. Gospodine Božiću, hteo sam da vas pitam ovo. Ako smo dobro videli, oni su bili još od početka izgleda sumnjivi policiji. Jeste. Je li kad je bilo ono u Beču oko one devojčice, policija i dalje tražila telo? I to su oni pokazivali gde? Je li tako? Nisu oni pokazivali. Oni u tom trenutku, mislim, koliko sam ja saznao, ali u pravu ste, dakle, međutim, pa upravo i ta činjenica da se naporedo analizirao snimak i da je ono, pa isto onaj snimak iz Beča, ono, zaista ima onako okvirne, visok nivo sličnosti između male Danke i one devojčice koje je na snimcima. Tako da je to do mere da, eto, čujete, majka rekla da jeste, to je moja ćerka. Ali istovremeno dok je to tramo trajalo, na televiziji se pojavljaju detalje da se kopa i dalje. Znači, to me ovako, kad god vidim to, znači, ova situacija oko Beča mi je delovala da od toga ništa neće biti. Kad vidite bager, znate da ne traže živu devojčicu. Znači, oni su non-stop insistirali na traženju, na traženju, na traženju, jer su to bile njihove informacije. A vidite koliko je to, koliko široko idu. Sad, ako u prvom trenutku, potencijalno, ako su bili alkoholisani, kad se to desilo, priča se da su non stop bili pod alkoholom, nevažno. Pa ako su sve to uradili pod okvirno dejstvom alkohola, ove sledeće faze, ovo što su dalje radili, premeštanje njenog tela i potencijalno to što su eventualno uradili, znači to već nije deo događaja koji je neposredno povezan za taj dan, nego je prošlo neko vreme, nego je smišljeno, znači to je zaista... To je jasan umišljaj. Da, apsolutno. A da li je devojčicina krv koje... To je monstruoznost, oni su jednostavno sebe stavili na mesto za 40 godina zatvora. Da. Da li je devojčicina krv, gospodine Božiću, koja je pronađena na automobilu, praktično dokaz za ubistvo i da li je izvršena ta takozvana DNK analiza? Ne može da bude dokaz za ubistvo, može da bude za nesreću. Ali, znate šta, juče sam čuo da zapravo u izjavi ovog načelnika UHP-a da nije bilo tragova krvi na vozilu. Pa ovo je nezvanična informacija koja prenose mediji. Ima samo zvanična, ako policija kaže nije bilo tragova krvi, bilo rade. On je rekao da nije bilo, znači taj deo do tog trenutka je postojala ta priča da ima tog traga krvi, što bi mnogo značilo. Međutim, nema. Sad,
Nema, ima, vidjet ćemo, verovatno da nema. U toj situaciji priča se o nekih 50 do 60 metara koje su oni imali od mesta gde su stavili do mesta potencijalnog kontakta. Taj auto je mogao da razvije brzinu i ona je mogla da zadobije povrede koje bi eventualno ostavile tragove krvi. Međutim, ali je mogla da bude i udarena bez tragova krvi. Tako je, tako je. Ona je udarena i odbačena. Posle su je oni ovaj, uneli, eto. A mogu, može li se na osnovu GPS-a u kolima odrediti i brzina kojom se kretalo vozilo osim lokacije? Može, može. Pa vi imate distancu potencijalno, mislim, ako uzmete to da je od jedne do druge tačke prošlo toliki put koji su registrovali, to je jednostavno kad imate put, imate vreme, imate brzinu. Možete da odredite. Pomenuli ste kazne. Kolika je zaprećena kazna za ovo krivično delo? Pa dobro, ja nisam pravnik, ali s obzirom na razvoj događaja, na sve to što su oni uradili, kažem, oni su sada apsolutno kandidati za 40 godina. Mislim, a to vam je ništa. Mislim, izvršiti ovako nešto i dobijete neku vremensku kaznu, deluje mi kao nagrada, ne kao kazna. Da. Dobro, u svakom slučaju, pošto nam vreme ističe, hvala vam. Pratimo svi, cijela zemlja prati da sazna sve činjenice ovog gnusnog zločina. Bio je, poštovani gledalci, sudski veštak Ljubiša Božić.